Dobro je što smo danas izašli u šetnju sa našim ljubimcima. A šta se dešava? A gde su naši ljubimci? Šta? Doneli ste narukvice? Kako zanimljivo. A šta one rade? Lilian, da li si ikada videla ovako nešto? Plašim se. Ne brini, Grace. Pokušat ću da pritisnem svoju narukvicu. Wow, u šta sam se pretvorila? A šta je sa mojim psom? Postao je robot? Wow, Lilian, ne mogu da verujem. A ja sam se pretvorila u pravu barbiku. Cool. Gledaj, a moje kuce je postala još slađa. Tako super. Naši ljubimci su našli čarobne narukvice. Da, upravo si. A šta je s mojom rukom? Ovo liči na blaster. Kako to da zaustavim? Ne mogu da isključim. Napravila sam srce na mesecu. Vratila sam se u svoje telo. Ali kako sve ovo objasniti? Nemam pojma. Lilian, ponašaj se kao obično. Kao da nemamo čarobne narukvice. Moramo biti tihe. Jao, opet nas vizovi plavaju. To uopšte nije smešno. Dobar dan, učenici. Danas pišemo test. Da li ste spremni? Hajde onda da počnemo. Delim zadatke. Možete početi da rešavate. Šta je? Je li vam teško? Baš me briga. Počnite odmah. Jao, kako da rešim ovo? Šta da radim? Jao, ne znam ni ja, nisam stigla ništa da naučim. Učitelj ne daje šansu da prepišem. Pratim svakog od vas. Odlično. Došlo je vreme za moj super kostim. Da, uspelo je. Svi su u šoku. Samo da učitelj ne primeti. Ups. Jao, valjda ništa nije video. Odlično. A sad mi trebaju moje posebne naočare. One će analizirati zadatke i dati mi tačne odgovore. O, da. Sad znam šta da pišem. Super! Aha. O ne, olovka se slomila. Treba mi hemijska. Hajde, daj mi. Odlično, moj verni prijatelj mi je dao hemijsku olovku. Tačno, i ja mogu koristiti svoju supermoć. Dakle, da, uspelo je. Mogu li videti tačne odgovore? Ne, ovo nije to. Šta da radim? Tačno. Pustit ću Olivera da mi pomogne. Moj ljubimac će mu preneti moje ljubavno pismo. Da. Hajde, otvori ga. Što je to? Čekajte. Kakva lepotica. Uradit ću sve za tebe, šta hoćeš. Naravno, sad ću ti rešiti test. Eto, ovo je za tebe. Dakle, sačekaj malo. To je lako za mene. Eto, završio sam. Mogu li dobiti poljubac za to? Ne, samo ne to. Lilian, pomozi mi. A šta je ovo? Jao, Oliver, ostavi Grace na miru. Sad ću te naučiti pameti. Kakve smešne gaće imaš. Da, to je bilo baš moćno. Zaboravila sam na laser. O ne. Zdravo. Devojke, ne sjećam se da ste ovako izgledale posljednji put kad sam vas videla. Odmah idite kod direktora. A šta je ovo? Šta se dešava? Kakvo je to čudovište? Skloni se od mene! Super! Moj ljubimac nam je pomogao, a mi možemo da se transformišemo. Uspelo je! A sada hajde da predamo test. Pa ti uopšte nisi strašan. Čak si sladak. O da, volim te, druže. Što je? Već ste završile test? Dajte da proverim.
Ovdje 5 sa plusom, bravo! I ti si jako sladak, tako nežan. Ćao, za mene jedne limunade, molim vas. Hvala. Tako osvežava. Ekstra. Jao, ja bih voljela limunadu, ali nemam ni dinara. Kao ni ti, Lilian, šta da radimo? O, tačno, imamo super moći. Wow! Stani, šta? Kako se ovo desilo? Dakle su ove lepotice? Ne mogu da verujem. Da, ja imam svoje slatkiše. Dakle, sad ću pokrenuti svoju čokoladnu fontanu. Eto je, pogledajte kako je lepa. I ukusna. A šta to ima, Lilian? A ja sam odlučila da napravim laboratoriju. Aha! Gledaj, to je baš moćno. Sad ću napraviti sebi baš neobično piće. Zatim sipam to u kalupe i eto, dobila sam žele bombone. Baš su cool. Od njih ću sastaviti piramidu. Da, ekstra. Čak je i Liv došla. Zdravo, zdravo. Daj mi $1, molim te. Da, izvoli. Odlično, moja prva zarada. Probaj. Da li ti se sviđa? Super. A da li želiš jagode u čokoladi? Hoćeš? Wow, stvarno? Da, hoću, a koliko košta? Eto, izvoli. Daj mi jagode, molim te. Mačem u čokoladu. Kako lepo izgleda. Jedva čekam da probam. Ovo je zaista super. Mogu ti dati sve pare za to. Što? Onda ću ja smisliti nešto bolje. Stavit ću ovdje kisele bombone. Šta više? Aha, moram da zaradim više od Grace. A ja stavljam limunadu. A ja keks. Dobro, a ja kokice i marshmallow. A ja frižider sa pićem. Dobro, a ja imam ovakve slatkiše. Samo neka dođu klijenti. Pogledaj koliko slatkiše imam. Čuješ li? Ljudi dolaze. Pazi. Wow, pogledaj koliko smo zaradili para. Wow, neverovatno. Sad smo bogate, možemo da kupimo limunadu. Izvolite. Da, tako je ukusna. Hvala puno. Okej. Hajde, društvo, želim da vidim kako plešete. Dignite ruke. Da, mrdajte svi. Vi ste super devojke. Lilian, samo pogledaj kako super plešu. Hoću ja. Padamo. Šta se desilo? O ne, udarila me struja. Pazite svi. Jao, Grace, izgleda da smo pokvarile školsku žurku. Nikad nam to neće zaboraviti. Šta da radimo? Jao, moramo da bežimo pre nego što bude kasno. Čekaj, smislila sam. Hajde da se transformišemo. Da, odlično. Hajmo. Da, vreme da popravimo sve. Hajde. Uspelo je. Gledaj, sad nas svi vole i više se ne ljute na nas. Dakle, uključujem svoju muziku. Sad sam ja ovdje DJ. Da, hajde da ludujemo. Da li vam se sviđa moja muzika, jeli? Vidim da uživate. Da, baš mi je drago. Okej, a ja ću sve ovdje da ukrasim. Dakle, okačit ću disko kuglu. Kako lepo svetli, super! A zatim ću skuvati jedno prelepo piće
Sigurna sam da će se svima dopasti. Izvolite. O, hoćete da se slikate? Naravno. O, da, svi nas vole, to je tako lepo. Da, mi smo sad tako popularne. O, da. I naši ljubimci uživaju. To je predobro. O, čak su nas izabrali za kraljice bala. O, hvala puno. Hvala. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sa svim uskoro. Ćao!